Sada se narav, najpre neka je sa srećom, počinju pripreme pred prvenstvom koje će po mnogo biti teško, teško za igrače, teško za trenere, a na mnogo načina teško za vas i izroko vas. E se spremni? Pa, bit ćemo, ako nismo, bit ćemo. Dakle, danas, kao što ste rekli, evo, krećemo i mi sa pripremama. Plan je da ove pripreme traju 6 nedelja, plus još 1 nedelja u oči same sezone, otprilike, znači okvirni početak sezone je 7. oktobra, još uvek nemamo tačan datum, ali mislimo da će to biti tako. Ovo, krećemo, ovo trener je napravio plan priprema, ovde su neki igrači, neki su trenutno odsutni, dakle, ovaj, kapitan Pendić je dobio još par dana ovaj, odmora od strane trenera, Rašić ima još neke obaveze, ali dakle, oni bi trebali da budu tu sa nama uskoro. Nažalost, imamo i nekoliko odlazaka, pre svega ovaj, Dušana Filipovića, koji je jedan od naših vodećih igrača bio u prethodnim sezonama. Mi smo imali načinu želju obostranu da nastavimo saradnju, međutim, čak smo mi, da kažem, ispunio neke zahteve koje on postavio ispred uprave u pogledu saradnje za naredni period, međutim, on je izabrao ovaj, neki drugi put, ja mu u svakom slučaju želim ovaj, svu sreću dalje karijeri, s obzirom da je on zaista stavio značajan trag ovde kod nas u Pirotu. Nadam se da je naš klub i siguran sam i njemu pružio jednu afirmaciju, tako da, kažem, ta saradnja je bila dobra i ja kažem, verujem da će on svoju karijeru nastaviti uspešno i nadalje. Takođe, ovaj, Mali Ristić je trenutno van tima, pregovaramo, mi smo dali svoju ponudu za saradnju za narednu sezonu, želimo da nastavimo tu saradnju, međutim, on ima neke druge planove, tako da vidjet ćemo u svakom slučaju, mi aktivno radimo i na dovođenju igrača koji bi zamenili da te, odnosno da popune ove upražnjene pozicije i verujem da ukoliko realizujemo ovo što planiramo, razgovaramo sa vrlo ozbiljnim igračima, da će, kao što smo i obećali na prethodnoj skupštini, to što kažu kobe i kakva je uopšte slika u javnosti, da ovaj naš tim bude respektabilan i da budemo konkurenti za sam vrsta vela. A šta je sa Đolnićem, on je ne trenira? Da Đolnić je tu, ima trenutno neku prehladu, tako da čekamo da se za dan, dva i on priključi ovaj trenzim, dakle, ovi igrači koji su tu, imamo, kao što vidite, puno mladih igrača, ovaj, neki od njih su prošli pripremi, odnosno, bili su sa prvim timom i prethodne godine, tako da očekujemo da uz dobru prethodnu sezonu, uz letnju ligu koja je iza njih, da uz dobar rad na metnom treneru i da i od njih dobijemo određene minute u novoj sezoni. Znam da će da imamo maksimalne uslove za pripreme ovde u Pirotu. Što se tiče samih priprema, to će trener ovaj, da detaljnije da, govori i oko pripremnih utakmica, da će biti sve ono što inače bude. I očekujem dakle, da uz dobar rad, kao sam rekao malo pre u obraćanju igračima, i uz dobru atmosferu pre svega koju igrači i dakle, svi mi u klubu gradimo i izgradili smo prethodnih godina i koji su mi postali prepoznatljivi ovaj, ne samo u našem gradu, dakle, uz dobru atmosferu i dobar rad da proistekne dobre zdrave. Priča budžeta, što se kaže, mi smo već se iskalili po tom pitanju, znamo da imamo određene probleme u funkcionisanju koji su posebno izraženi krajem godine, ali očekujemo da i ove godine kao i prethodnih to uspešno uz naravnu podršku pre svega lokalne samouprave i još određenih drugih prijatelja kluba, da dakle i ove godine to bude odrađeno kako treba i mislim da on sve ono što budemo dogovorili i preuzeli sve obaveze koje kao klub preuzivamo da će i ove godine biti ispoštovano i s te strane kažem već sigurno postoji izgrađeno poverenje između uprave i igrača dakle s jedne strane i da oni znaju da ono što dakle bude dogovoreno i bit će realizovano i mislim da ne kažem retko koji, ali vrlo mali broj klubova, barem u ovoj našoj ligi, postoji na takav način i s te strane, dakle, kažem, mi smo postali prepoznatljivi i s te strane očekujem da ne bude većih problema i ove godine. E sad, moram to da kažem, da nije gradske uprave ne bi bilo sporta, ne bi bilo mnogo čega ovde u gradu. Moram da vas pitam, da li ima raspoloženih da budu uz vaš klub? U Aleksince, Bosforusi, da ne nabrem. Pa, nažalost, u Aleksince to završilo vrlo loše po taj klub. To je sad već njihov problem, ali koliko ima informacija. Dobro, ali je čovek ulagao? Jeste, ulagao. Dakle, mi kao uprava i kao klub pokušavamo na sve načine da privučemo dodatne sponzore, dakle, osim gradske uprave koja finansira sve sportske klube u gradu, sa značajnim sredstvima. To ide, nažalost, vrlo teško. Znamo u kakvom ambijentu i društvom i privrednom živimo, ali kažem tu i tamo nađe se po neki prijatelj kluba koji pruža odgovarajuću pomoć i kažem u kombinaciji tih nekih aktivnosti i podrške gradske uprave, eto zatvaramo budžet na način na koji to činimo i
sve obaveze, još jednom ponavljam, koje preuzmemo kao klub i izmirimo, doduše sa malim zakašnjenjem, ali ovaj, svi znaju da, da će to biti tako i to poverenje koje iz godine u godinu raste, dakle se završava na taj način.